Na kursu Pripresa se bavimo tehnikama pripreme štampe. Tu učimo prvo tehnike štampe, na koji sve način se u savremenom štamparstvu radi, koje su sve tehnike od digitalne, ofset štampe, sito štampe i drugih tehnika koje postoje. Zatim se prolazi kroz to na koji način se priprema za određene tehnike i to se sve radi kroz programe koje smo već pre toga prošli. Znači, to je Photoshop, Illustrator, InDesign. Uči se kako se postavljaju određene oznake koje su važne štamparima da razumeju šta smo hteli da napravimo i potom se rade određene vežbe na koji način se to stvarno radi i kako se završavaju ti poslovi i šalju dalje u štampu.